Danas je sa Palestincom, bukvalno smo pokidali ove sezone, uspjeli smo da stignemo sa klanom level 10, znači najnovija stvar u povratku se desilo sada, stvari su se malo izmenile, znači bukvalno smo postali jedan od najneuništivih klanova u top 200 u Srbiji sada, promijenili smo malo lokal. Bili smo u Bosni 50. pošto smo vidjeli da se probijamo polako na dole, znači prestali su ljudi malo da igraju i sve manje tamo igra, ali zato u povratku 90-ih sada, znači bukvalno stavili smo klan na Srbiju. Da vidimo, znači kad smo stavili klan sad na Srbiju, bukvalno mi idemo sad dalje cepamo, znači počeli smo, znači nenormalno dobro da dobijamo ratove. Da vidimo tu, znači bukvalno smo dobili od tih 5 rata sada trenutno, 4 dobijamo, pošto ja računamo kuda smo pobedili, i 1 smo izgubili. Evo samo da vidimo dalje koga imamo na čatu, da pozdravimo ekipu dalje. Pozdrav za YouTube, znači pozdrav za YouTube, pozdravit ćemo ekipu. Bukvalno nemam šta da kažem, lagano smo izdominirali iz ovu sezonu, klan je stvarno postao bukvalno najjači klan na Balkanu, bukvalno su tu. I volio bi da pozdravim celu ekipu, hvala svima, da se zahvalim svima bukvalno na klanu level 10, svima koji su učestvovali na tako silnim ratovima. Za neparnih možda godinu dana mi smo uspjeli na klan level 10 i manje, bukvalno od 2019. to je bilo čini mi se septembar, od septembra brate mi smo za neparnih 8-9 mjeseca uspjeli klan, znači to je najmogućija stvar ako možeš, imaš dobru ekipu, imaš ko će da skupe taj klan games i te klan igre. Da vidimo dalje, sada pozdrave za YouTube, tu je na početak, ovako za početak, prvi pozdrav ide za Trajka. Da vidimo dalje, znači prvi pozdrav ide bukvalno za Trajka, Trajka je max TH10 kao što znate već iz narednih videa, on je sad tek odlučio da pređe na TH11, to mu je za neki 24 sata max, stiže mu znači TH11, znači stiže napad elektro zmajevima, tu imamo dalje ovako, imamo dalje pozdrave za Fraktala, znači Frankfurt. Malo pre sam isto snimao, ali sam zvezno malo snimanje, pa sam opet morao da krećem i tako to, evo ovako, pa ide pozdrav ovako za Ninu, ona je isto nova članica naše klana, nju nisam stigao da pozdravim u klipu, ali imao sam sad za prilike da stignem. Ovako, ona je max TH6 bila i sad je prešla na TH7, ima možda 2-3 nedelje, ali tek je ušlo u klan ove nedelje. Ja mislim da je ona sada, svi napredujemo polako, vidimo dalje, imamo tu samo trenutak da vidimo sad na dole, samo da vidimo, imamo tu Shadow Official, on isto max TH10, samo možda heroji su mu malo problematični, jeste naravno, znači on diže sada Kinga, znači on diže sad bukvalno Kinga na level 34, treba će mu malo vreme, pošto mi smo otkinuli ove ratove, bukvalno klan level 10, nemamo ništa više šta da pređemo od levela i od bonusa da dobijamo, na klan level 10 sve dobijaš. Bukvalno donacije, sve živo što se do sada može dobijati. Ajde pogledat ćemo neki napad u ratu. Naprimjer neki napad u ratu, bukvalno su svi bili toliko veliki rašeri da je to strašno. Sumnjam da će da izgubimo ovako lep game, mislim partiju rata, kako se god to kaže. Ima da dobijemo ove likove lagano znači. Možemo da pogledamo na primjer neki baš malo na jače brojeve, nekih 3 zvezdice, evo imamo tu 7, znači sam ja napadao, da vidimo lagano 3 zvezdice. Ovo je bio težak rašer, znači za minut 40 sekunde, pa ja nisam verovao da ovo mogu izvedati za tako kratko vreme. Daj da malo ćemo da ubrzamo napad, bukvalno odajem vam jednu strategiju iz rata kako bi ja napadao nekog rašera, sad odvalio. Lik liči, brate, na TH, brate, bukvalno, brate, nema ništa od njega da bude. Dobro, lagano, ovdje smo ovo odradili. Dobro, pa nije baš toliko bio težak koliko se meni čini, lagano sam ga dobio. Dobro. Da vidimo dalje. Znači, trenutno stanje u klanu i aktivnost se poboljšalo, trenutno sad ima 5 aktivnih igrača. Tu su, ne znam ni ja, sve više i više novih članova dobijamo zbog toga što to je sad lokal na Srbiju i vidljivo je napad već svima sada trenutno, vidljivo je kako se kaže, nema veze.
Uglavnom, da se vratimo mi ovo. Znači, klan je prešao na level 10 i ja sam jako zahvalan ekipi Mora, znači da kažem još jednom, hvala svima što ste učestvovali, evo pozdravit ću celu ekipu, sve specijalne pozdrave za celu ekipu, tu je Best, pa imamo Tony Montana, pa imamo Terminator, imamo Zadar Princa, tamo King, Shadow Oficial, Daniel Croatia, Jagle, to mi je Buraz, idemo dalje, Jebote Bog, pa imamo Užba, Šora, Frankfurt, Deki, Kojot, Škalja, Milanče, Mici, Žitoje, Andrić, Johnny, David, Mandić, Pavle, Hunter Killer, Nevena, Milan, Đošla, Stefkan Brat, Big King, ovaj Luka je sasvim nova priča, ne znam ni ko je ovaj lik, tačno sad mi ga ću izbaciti iz klana. Naravno, evo, to ćemo da sredimo sad, ne znam ni da li je aktivan lik, ni da li igram, znači bukvalno sad prvi put ga vidimo u klanu, stavili smo na 33-ku, samo trenutak, tu je Krstić, jedan veliki pozdrav za Krstića, Dile, Hitman, Legend Never Die, Armin, ovo je ništa ne znam ni ko je sad, ovo je novi lik Gaja, veliki pozdrav Maša, Maja, imamo Lux, za njega isto veliki pozdrav, Hoho, Nina, Teja, Andrić, Lara i Tašarah. Naravno, to su likovi koji stvarno pomešano je malo klanovi. Veliki pozdrav za sve članovi, hvala što ste učestvovali u silne tolke ratove sa mnom. Sad smo bukvalno klan level 10, znači za nas ovake jedne likove, klan level 10, znači bukvalno neverovatna stvar. Dobro, sada najveća stvar što očekujemo na ovom akauntu je to Hal 12, znači idemo na sljedeći next nivo, znači bukvalno mašine, sada to ima da se poređa, idemo samo jače i što jače, znači imamo tu još par stvari da maksamo, to su 1, 2, 4 i 7, znači otprilike još 11 stvari, 33 zidova. Ne znam dalje da vidimo. Ja mislim da je to. Malo sam se zbunio s ovim chatom, kaže da izbaci svoj akaunt. Dobro, znači 30 zidova i to je to maksimalno, znači max TH 11, idemo na TH 12, malo će da bude teže. Sada moje zalihe, tu su moje zalihe što se tiče toga, evo ovako. 6 povera, ne znam nija, knjige za kralje i kraljicu, 8 za one nove, kako se kaže, oni head hunteri. To bi bilo to od ove kolekcije, ja mislim za zidove za level 12, 13, samo onda po trenutak, da, te ove kako se zove za level 13 idemo. I to bi bilo to, nemamo neke nove vesti u klanu, osim ovo je znači Unerbesna Best, znači mora se probiti svuda na Balkanu bukvalno. I hvala svima što me podržavate, udrite taj like, bacite neki komentar, udrite taj sub i samo jako. Pozdrav!